kamere SOS kanala prisutne su na igralištima širom Srbije. Predstavili smo vam na hiljade fudbalera. Trenera. Vrednih fudbalskih radnika. Navijača. A ko su istinske zvezde takozvanih malih klubova? Neprikosnoveni majstori na petercu, klubske ikone i legende lokalnih timova. Tvorci istorijskih pobeda, strelci odlučujućih golova. Saznaćete od Aleksandra Loknera u emisiji Bubamara. Utorkom uživo od 21.15 na SOS kanalu. Više od dve decenije tradicije u proizvodnji sportske opreme. Naj Beograd. Poštovani gledalci SOS kanala, dobroveče. Evo, videli ste kako to izgleda i sportska oprema i najava kolege Rajića. Nešto smo ranije krenuli, ne u 21.15, nego nešto ranije. A ja imam veliko zadovoljstvo da u našim prostorijama pozdravimo ljude koji smo i najavili da će doći. Mi smo bili u nedelju na utakmici na jednom derbiju, a oni stižu iz Vladimiraca i to su predstavnici fudbalskog kluba Borac iz Vladimiraca. Član je Mačvanske okružne lige, igra zapaženo dobro, ali evo moji gosti odmah do mene. Kapiten Dragan Ilić i gospodin Momčilo Moma Miljkovac, on je član upravnog odbora. Ja sam mislio da je predsednik, ali nije predsednik. Međutim, svi za koje ja sam pitao ljude u Vladimircima, oni mi kažu da ste vi alfa i omega tog kluba zajedno sa svojim saradnicima. Dobro veče, osjećate se kao naša ekipa što je se osjećala u nedelju kod vas izvanredno dobro i lepo, a posebno u trećem poluvremenu u restoranu Mali Raj. Gospodine Momčilo, evo nekoliko rečenica da kažete, jesenji deo je završen u nedelju, da li ste vi ovako zadovoljni? Dobroveče, pozdrav svim ljubiteljima fudbala u Srbiji, poseban pozdrav našim navijačima, a još posebniji ovima koji nas posmatraju u kafiću kod Peđe Beginog. Je li to u Vladimircima? Jeste, jeste. I pozdravim ja sa ove strane, to su sve sportski ljudi i ja ih pozdravljam. Što se tiče rezultata, apsolutno smo zadovoljni. Nismo očekivali da ćemo uzeti 22 boda. Čak bile su prognoze mnogo crnje, ali dobro smo Vi ste debitanti u ovoj ligi, onda je to teško u ovoj kvalitetnoj ligi. Vi ste se malo i upoznavali onako sa tim timovima, jel' tako? Sve je novo bilo, sve je novo bilo i otišli su nam pred kraj prelaznog roka vrlo bitni igrači, dvojica igrača koji su dali u prošle sezoni 32 gola, tako da smo na brzinu pravili ekipu neku i sve je to ispalo izuzetno dobro. Iskoristio bih priliku da ekipi Prova čestitamo osvojeno prvo mjesto. Jesenju i mi čestitamo, da. Osvojeno prvo mjesto i nadam se da ćemo saradnju nastaviti dobro druženje kao što je bilo posle ove naše utakmice. Da, to je lepo. Bilo je prštalo na terenu, ja moram da kažem, i vidjet ćete to kasnije u reprizi SOS Bubamare. Vi ste imali nekoliko šanse, ali vi to morate da kažete i zbog kapitena koji je večera sa nama. Zašto zbog njega? Pa zato što je on čovjek iz Prova, a igrao je protiv svog kluba i vidim da još ne može da prežali one šanse. Dragane, evo neki tvoj komentar jesenjeg učinka tvoje ekipe i vratit ćemo se posle na ovu utakmicu protiv Prova. Dobro večer svima. Da pozdravim isto sve gledaoce pored malih ekrana. Pa, Mačvanska okružna liga je jedna vrlo kvalitetna liga. Moja ekipa, ja mislim da je zabeležila dobar rezultat. Moglo je možda i bolje, a možda i slabije, ali sve u svemu prošli smo dobro. Možda i vrlo dobro čak. Pa da, ali neki su očekivali više, neki manje, ali to je taj neki prosek gdje mislim da smo tu negdje na tabeli gdje ne bi trebali da strepimo za taj neki opstanak koji nam je bio primarni cilj pre početka. Sad imat ćemo u drugoj polusezoni tih 15 utakmica, pa kako bude, bit će. Ja se nadam da ćemo još popraviti naš plasman koji može da ide još gore.
Ja verujem da će tako biti i bit ćemo stalno na nekoj vezi što se tiče možda i telefonskoj da vidimo šta se dešava u borcu koji je, eto, kad sam ja bio pre nepuni mesec dana u Vladimircima zajedno s kolegom Jerkovićem, rekoše tamo ljudi na stadionu pa mi imamo duplo više navijača od Jedinstva zato što smo mi klub koji potiče iz sela Vladimirci. A mi onako koji ne znamo, laici smo, mi to znamo da je to Vladimirci opština, ne znajući da tu ljudi vidite kako im kuca srce za borac. Pa evo, gospodin Moma koji je morao, eto da kažemo, trbukom za kruhom da krene pre 40 godina, otišao iz svog rodnog kraja i sad živi u Kraljevu, međutim nije vam teško da svaki vikend da skočite do rodnog. Evo da malo kažemo za to selo Vladimirci, kako je to ispalo. Pa evo, ovaj fudbalski klub Borac je osnova negde 50. godina prošlog veka, pa je dva ili tri puta pravio pauzu zbog nedostatka finansijskih sredstava. Kad god nema sredstava, vi onda stanete sa igrom, jel? Jeste. 2008. negde u jesen je na inicijativu momaka iz sela Vladimirci registrovan je ponovo klub i krenuli smo sa takmičenjem. Već u prvoj sezoni smo u opštinskoj ligi bili četvrti. U drugoj sezoni smo bili drugi, igrali baraž, ali nismo prošli. U trećoj smo bili prvi, ušli u međuopštinsku ligu Pocerina i u toj prvoj godini uzeli četvrto mesto. Već u sledećoj sezoni smo bili u fotofinišu ispred ekipe Radničkog iz Koceljeve i Mladosti iz Pocerskog Pričinovića. Bili prvi, ušli u ovu okružnu ligu. To je veliki zalogaj za sve nas, ali za sad to ide dobro. Veliki izdaci što se tiče onih troškova, moramo da kažemo i sudijski. Vi imate i pomoć lokalne samouprave koja je taka kakva jeste, ona bi mogla da bude i veća, s obzirom da se vrlo dobro zna koliko samo ta službena lica i ta putovanja, nije to ni malo lagano. Međutim, kažete mi onako kao čovjek koji ste i upoznali te klubove, vidjeli ste da možete da se nosite sa svim? Apsolutno možemo, apsolutno možemo. Malo ćemo iskoristiti ovu zimsku pauzu da se malo reorganizujemo i u igračkom kadru i u našoj organizaciji i nadam se da će proleće biti bolje. Što se tiče finansija, od opštine dobijemo kao i svaka mesna zajednica 100.000 na nivou godine. Moram da naglasim, tri ili četiri putovanja, ova najdalja smo nekako uz pomoć ljudi iz opštine Vladimirci pregurali ta putovanja. Ostalo mi finansiramo. Dobar deo prihoda što se tiče službene lica nam ide od ulaznica. Ostalo ima nas tu deseta koji to finansiramo ovako svake nedelje, to dodamo. Nađete se onako pa kažete to treba to, jel? Pa toliko, možda su vaše kolege videli kad smo bili. Ulaznicu plaća svako, pored one redovne ulaznice ide još 500, 1000, 1000 i po dve, koliko ko može da da. A kažete mi ovde da vam pokažete ovo sad vrlo značajno. Mare, da li možemo, evo da, što vi kažete, kao u Šojiće u onoj seriji, ali mi ćemo to da zoomiramo, nećemo da zoomiramo. Ovo je jedna lepa priča i dobra ideja i ona treba da se nastavi. Evo, ja bih sada apelovao sve ljubitelje fudbala, posebno navijače Borca koji gledaju ovu emisiju. Ovo je jedna divna karta koja dobro je biti ovde sa leve strane gde se kuca srce za borac. Ona ne košta puno, ali može vama dosta da pomogne. Pa evo, možete vi sad i ako hoćete da je i dignete. Pa ideja je bila da probamo, prodali smo neki 50-ak tih karata, gde ljudi imaju pravo, znači da cijele godine gledaju besplatne utakmice. Međutim, ja koliko znam, svi ti koji su dali pare za ovo, uvek kad dođu na utakmicu plus plate ulaznicu, to je neki vid pomoći nama. I ja im se ovim putem svima zahvaljujem. Ne bi nikoga izdvojili. Dragane, ovo što je pomenuo sad gospodin Moma, taj baraž, pa to niste prošli. Koliko ti učestvuješ u ovim uspesima fudbalskog kluba Borac? Koliko si ti u klubu? Pa ja sam ovde već, evo sad će biti druga godina. Prošle godine između opštinske smo ušli u taj okrug. Bilo je teško, ali uspeli smo na kraju. Sad na početku okružne lige par igrača nam je otišlo, doveli smo nekoliko novih. To je ekipa spoj mladosti i iskustva. Ima znači par starijih igrača, par mlađih. Uklopili su se dobro svi. Tako da trenirali smo, radili smo vredno i to nam se vratilo sve. Dobro, 22 boda, izvanredna priča. A onako da vratimo malo i tu početak tvoje karijere, ti mene i malo pre reče da si krenuo iz Šapca, iz Mačve. Pa evo da malo vratimo to, bio si ovde, bio si onde. Odakle si došao u ekipu Borca? Gde si prethodno igrao sve? Pa baš u Borac sam došao iz PKB-a Kovilovo.
PKB Kovilo, dobro, to je ovde prva Beogradska liga, je li tako? Tu sam bio 2 godine, pred toga sam bio u Poštaru 4 godine. Kod njih sam dobio i taj posao, sad što imam. Je li trener bio legendarni Bošković? Jeste, Dragan Bošković, da. Bole, gde je sad Bole, šta radi? Pa Bole, radnik Telekoma, ja mislim da ne vodi nikoga. Znam da ne trenira, ali ako ovo gleda da ga pozdravimo, to je jedan od vrsnih stručnjaka beogradskog fudbala. To moramo da priznamo. I bio dobar igrač. Igrao u moje vreme i bio, moram da ti kažem, kremen onako centar half. Eto to. Ne sećam ga se kao igrač, ali bio je jedan onako oštri, malo, kako mi to volimo da kažemo, kad neko igra malo to prizemlje, to je seča knezova i tako. Eto, to je on bio. I tako. Beogradski, znači, ovaj Miljet je poznat, onda si došao dokle? Iz Poštara si došao u... U PKB. U PKB. Pre Poštara sam bio malo Hajduk sa Liona, a većinu karijere sam proveo u rodnom selu, u Provu. Tu sam baš ono najduže bio, par godina, 7-8 godina možda. Tu sam i počeo tu seniorsku karijeru, pa je odatle sve krenulo i tako. Ajde malo da vratimo tu priču kad je Provo napravilo onaj istorijski uspeh plasmanom u Srpsku ligu Grupa Zapad. To je bila jedna čuvena ekipa, da malo podsjetimo ljude na ta zlatna vremena, iako su se oni podsjetili Prova kad su gledali ove poplave u maju i kada je onaj teren bio zaista poplavljen i vrlo teški uslovi su bili i u Provu. Evo da vratiš ti malo to, ipak i ona navijači su strašni bili u to vreme. Pa tada je bila druga situacija, drugo vreme je bilo, kao da je mnogo su ljudi, možda su imali više vremena za sport nego sada i više su bili privrženi tome. Više i fabrika radilo, moram da ti kažem, jer uvijek se odvajao i taj sportski dinar i više su ljudi mogli da odvoje, bili su bezbrižniji, sada su teška ekonomska vremena. A da se setimo malo ovi asova od Lemesa, pričali smo Tanasko Lemes, pa Subotić, pa Golgeter Kojbe. Švabić, Makević. Makević, Švabić, legendarni golman koji sada brani u 52. godini. I on je uspeo, ja to moram da vam kažem, da se oženi putem te golmanske karijere, jer je zaista oženio jednu prelepu mladu damu, a mladina majka je radila sa mnom u Beogradskom izdavačkom grafičkom zavodu i onda mi ona rekla, zet mi je, kaže, golman i tako. Onda sam ja video čuvenog Švabića koji sada brani za fudbalski klub Žika iz Prova, je li tako? Tako je. Da pozdravimo to. Tako. Kako ovako gledaju ovi Provčani sad kad si ti u nedelju kao kapitan izveo ekipu borca protiv svojih onako? Je li bilo malo neki... Pa bilo ih je dosta iz sela, bilo je onako, ali... Je li bilo neki prozivki sa tribina i tako? Pa ništa posebno. Sve to neko drugarstvo i nešto ipak. Bismo naši. Ja sam video na početku, a to će gledalci sada videti, kad si ti pružio ruku kapitenu, izljubio si se pre početka, nisi znao da će da izgubite utakmicu, po šansama ste mogli da pobedite. Pa bi zamolio režiju da idemo na prvi deo pokrivanja te utakmice koju smo eto snimali u nedelju i zaista je bilo prava priča. Evo, moji gosti će zajedno sa mnom malo i da komentarišu tu priču, ali ja sam zapazio taj detalj. Evo, možemo... gospodin Moma i moj gost Dragan, da malo... Jesu to neki od ovih vernijih navijača i tako? To su promoci. To su, e, dobro, dobro. Sudijska trojka, ovaj Ljuština i Šapca malo je tu zakovitlo tu atmosferu. Možda je mogao i malo lakše to da uđe, a ovo je ekipa domaćina borca, je li tako? Jeste, jeste. Teren dobar u Vladimircima? Pa s obzirom da igra i jedinstvo i mi i deca njihova i naša i još jedan klub u opštinsku ligu, teren je odličan, a inače mogao bi biti bolje, objektivno. Objektivno mogao bi biti da igra jedna ekipa, ali dobro igra 3 ekipe i to je dobro. Ima ideja neka sada da se napravi pomoćni teren, nadam se da ćemo to do proleća, odmah tamo u blizini preko puta onog doma, da ćemo to do proleća realizovati, da se napravi teren za treninge i da deca igraju tamo. Videli smo malo pre na zagrevanju i trenera domaćeg tima. Ja bih vas zamolio da kažemo nešto. Tu je jedan mlad čovek. A Jovica Đokić je trener tima. On je do kraja prošle sezone igrao kod nas i onda se povukao dečko. Ideja je bila da probamo s njim da on vodi ekipu. Nije to loše bilo, je li tako? Pa mislim da je uspešno. Šta mu mi u upravi kluba zameramo, malo je bio ovako... Evo, Ilić se poljubio ovdje s kapitenom. Što se tiče treninga, u zadnje mjesec i po dana praktično smo igrali utakmice bez treninga. On se čovjek dobio je posao, nije mogao i onda su malo se igrači opustili. Tako sve to kad vidimo kako smo lagano ušli u završnicu, mi smo odlično prošli.
Je li to ona uzrečica, kako smo se nadali, dobro smo se udali? Baš tako. Dragane, baš ti tako. Si trenirao i u Poštaru. Koliko bi bilo potrebno ovde, da li ono vreme kada je i bilo i moje vreme fudbalsko, da smo mi imali maksimalni broj 3 treninga nedeljno i da smo onda zaista dali sve u nedelju na utakmici. Ovo je sada, svi treniraju ove najniže lige svaki dan. To ja mislim, ne znam da li je to dobro, da li je to napredovao fudbal, ali ja tvrdim, pošto su onda bili puniji stadioni, da se bolje igralo tada. Mi smo imali utorak kondicioni trening, onda sreda ili četvrtak neka kontrolna utakmica i u petak samo šuterski trening neki koji je onako čisto relaksacioni. Evo ti onako koji si odigrao stotine i stotine utakmice. Pa po meni kvalitet fudbala pre 10 godina kod nas ne može da se poredi sa sadašnjim kvalitetom. Mislim da je sada mnogo slabije nego što je bilo. A ti treninzi možda su i malo preterani sada. Jer, ali opet svi gledaju tu fizičku spremu. Ako i nema kvaliteta, oni nadoknađuju to trčanjem i radom. I radom. Dobro, znači otprilike da ste i sada vi trenirali bar još 2 puta do kraja ovo nedeljno, to bi bilo dovoljno. Vi ste se možda pre vremena opustili, a možda vas je malo opio i taj dobar rezultat početni. Jer ipak su ovo dobre ekipe, BMR, Petlovača, Provo kao lider. Pa onda imate klubove koji su isto takođe u vrhu, tamo ja ne mogu sve da ih nabrojim sada. Vrlo jedna ozbiljna ekipa. E sada raspored na proleće ide vama na ruku. Vi idete težim protivnicima na noge, a dolaze vam oni jednaki vama ili nešto možda slabije, što garantuje da će opet biti beričet što se tiče bodova, tako? Pa tako bi trebalo da bude, ali opet i te ekipe koje dolaze nama i njima će trebati isto, bit će borba za opstanak bodovi. Vidjet ćemo. Ja očekujem da će biti bolje i da ćemo izboriti taj opstanak. Znači, to je primarno opstanak, sve preko toga. Koliko ispada ekipa, gospodine Momo, u ovoj? Ja mislim da sve zavisi od što će Borac i Šapca, 99% on ispada iz zone Drina. Dobro. Znači, 4 ekipe, 3 idu između opštinske. Da, idu više i ovaj... Prvaka ulaze i jedan ispada od Ozgo, to je četvrti. Ma je li Borac baš zaostao ili će se vratiti veliki comeback Ljube Aličića kada on to... Oni 3 boda imaju, koliko ja znam. Znači neće moći i to je zaista šteta, jer oni u Mali, u ulici Zeke Buljubaš u Šapcu imaju jedan obzbiljan objekat sa tribinama i mi smo bili tamo na tom. Ovo je gol koji je i mene malo stavio u nedoumicu, ali vi ste se ovde žestoko bunili. Ja bih volio, Dragane, da objasniš, nije u pitanju faul nad golmanom, nego prethodno Ljuština nije svirao 2 faula za vas i svega izrodilo se 4 žuta kartona. Nije ovo emisija Crna tačka da mi sada neko kritikujemo, ali eto, jedna odluka mladog arbitra mogla je možda da donese i teže posledice. Pa, po nama imao je u ovoj situaciji 2 prekršaja ranije da svira. Ovde centar for prova, znači nije imao kontakt sa golmanom, pogodio ga je loptom u glavu, znači to nije bio prekršaj, to je čisto sve. Ali prethodne 2 situacije je imao ranije da dosudi prekršaj, što nije uradio. Znači, i tu ste mu vi zamerili, je li tako? Pa da, malo, ali to dobro, bez dobro. Namere neke. Znači, da, vidim da je odmah tu žestoko reagovao i ovaj pomoćnik i sve se smirilo. Ja evo za ovaj prvi deo da zaustavim ovde gde je sudija ipak povukao se gde treba. Mi ćemo da idemo na jedan reklamni blok, na jednu kraću pauzu, pa ćemo imati jedno uključenje, a mi se veoma brzo vraćamo ponovo uživo ovde sa našim gostima koji ni pola stvari nisu rekli što treba da kažu, a ja imam ovde još neka pitanja vezano i za legende kluba i za neke mnoge druge stvari koje su vezane što se tiče bitisanja jednog mladog kolektiva koji po treći put počinje svoju priču od 2008. godine. Idemo na reklamni blok. Više od 2 decenije tradicije u proizvodnji sportske opreme. Naj Beograd. Mi se vraćamo ponovo u studiju. Očekivali smo da imamo i uključenje, pa bi ja režiju zamolio da okrenemo čoveka s kojim trebamo da se čujemo, a onda i da prekinemo ovaj razgovor. Naravno, evo, gospodinu, imamo. Evo, režija je odradila svoj deo posla. Ja moram da poželim dobroveče jednom mladom čoveku koji je iz Šida, a koji je načelnik za sport opštine Šid. On se zove Vujadin Vasić, a vezano je ovo njegovo uključenje. Završetak je sezone, počinju turniri u malom fudbalu. U Šidu se nešto lepo sprema, nešto slično kao prošle godine. Vujadine, da li se čujemo? Čujemo se.
Evo, jel mogu da te iznenadim samo na početku, pre nego što ti kažeš o čemu se radi, da zamolim režiju. Mi smo danas uradili jedan reklamni spot koji će početi od sutra po našem dogovoru onako žestoko da se vrti i da ti vidiš, pa da se vratimo nazad, da mi ti kažeš da li si zadovoljan. Evo, idemo na taj da odgledamo zajedno. Tradicionalni zimski turnir u malom fudbalu Šid 2014. od 1. decembra u sportskoj hali u Šidu. Kotizacija za seniore 12.000 dinara. Bogat nagradni fond, prvo mesto donosi 250.000 dinara, drugo mesto 50.000 dinara. Prijave ekipa su na broj telefona 060-825-4985, a izvlačenje parova je u nedelju 30. novembra 2014. godine. Organizatori turnira opština Šid i sportski centar. Vujadine, da li si odgledao ovo? Odgledao sam. Da li si zadovoljan? Svaka čast moram samo da pohvalim organizaciju i ovaj veoma lepo urađen spot. Samo morao bih da napomenem jednu stvar, da broj telefona ipak nije ispravan, pa ću ga ja morati ponoviti. Ajde da čujemo, odmah kažem. Ali prvo moram da poželim dobroveče tebi, domaćinu, i da se zahvalim na uključenju emisiju i također da poželim dobroveče svim gledalcima i da pozdravim sve gledalce SOS kanala. Ništa, napomenut ću da Šid kao i ove godine prvi počinje, to jest otvara sezonu turnira u malom fudbalu, i da to prvi turnir koji se dešava u Sremu. Znači, kao što je već rečeno, kotizacija je 12.000, nagrada su 250.000 za prvo mesto, 50.000 za drugo mesto. A prijave na broj telefona moramo samo ispraviti. Šta je greška? 060. Dobro. 371. A, znači nije onaj što je... 981. 371? 6981. 6981. Znači, tako, to ćemo da promenimo, je li tako? Naravno. A kako smo onda dobili ovaj telefon? Da li smo uspešno napraviti? Dobro. Kaka je atmosfera u Šidu? Onako, zna se vrlo dobro da sad počinju one čuvene svinjokolje, zabijačke, posle 29. novembra. Ljudi su malo onako dobro raspoloženi, pa ima malo i tamburica, ima svega. Da li jedva čekaju da istrče na izvanredan tamo, ja bih rekao, izvanredan objekat u Šidu, sportska hala? Naravno, u Šidu je uvek veselo. Naravno, sada su završile i fudbalske sezone, pa počinju i sezone turnira u malom fudbalu. Dobro. Euforija već neka počela, ekipe se polako prijavljuju, očekujemo ekipe iz Bačke Palanke, iz Mitrovice, Rume, Šapca, pa čak i ekipe iz Republike Srpske i Hrvatske. Također očekujemo i prošlogodišnjeg šampiona, ekipu iz Republike Srpske, Plavu Čigru, i veoma uspešnu ekipu sa pobednika letnjeg turnira, ekipu Fabričke žice Lampone iz Bačkog Petrovca na čelu sa Rajićem, koji su pokazali neverovatan i lep fudbal letos, koji je oduševio Šiđane pa i gledaoci iz okoline. Dobro, evo, to je lepo što si ti rekao. Lokalna samouprava je povukla prave poteze i dala jednu punu podršku. Mi ćemo ovo da promenimo, ovaj broj telefona, ali mi je drago da ako bude sve kako treba, kad se predviđa, da li negde oko Svetog Nikole ili negde tamo, to finale. Pa vidite ovako, turnir počinje 1. decembra i trajaće neki 15 dana, sve zavisi od broja prijavljenih ekipa. Dobro. Vi znate da mi to već uspešno organizujemo, jer vi ste takođe bili prošle godine naši gosti. Takođe snimali ste, imali smo jednu lepu saradnju, jedna jako lepa je ova emisija, videli ste veliki broj gledalaca, jako lep fudbal, tako da mislim da će i ove godine sve to biti veoma kvalitetno i veoma interesantno, i ja mislim da će biti tu negde oko 15. decembra završetak i veliko finale. Uglavnom, čućemo se, pa ćemo se to zajedno da ispratimo. Naravno, ja želim tebi kao mladom čoveku, načelniku, puno sreće, a ipak, pošto smo mi to, ispravit ćemo, ja sam taj telefon i dobio, pa smo ga tako i stavili, nemoj da se ljutiš, još jedan put ćemo da odgledamo ovaj spot, pa ćemo sutra kad krene, to imaš onu dinamiku kako to ide i kako smo se dogovorili, biti ispravljen taj telefon za prijave. Želim ti što više ekipa, a kada je što više ekipa, onda je i praznik za gledaoce. Idemo još jedan put, pozdrav za sve Šiđanje i tebe posebno. Pozdrav za sve gledaoce SOS kanala. Živjeli. 14. od 1. decembra u sportskoj hali u Šidu. Kotizacija za seniore 12.000 dinara. Bogat nagradni fond, prvo mesto donosi 250.000 dinara, drugo mesto 50.000 dinara. Prijave ekipa su na broj telefona 060-825-4985, a izvlačenje parova je u nedelju 30. novembra 2014. godine. Organizatori turnira opština Šid i sportski centar.
Evo, to je bio mladi Vasić. Ja verujem da će Dragan sa nekom od svojih ekipa možda doći, ali ne možda do Šida, a ja bih volio i do Šida, nego do ravnoga Srema, do Rume. Ruma 5. decembra kreće jedan izvanredan turnir koji će biti možda i najjači ove zime. 500.000 dinara je prvo mesto, 52. A kotizacija je 14.000, reklama kod nas će krenuti već koliko sutra. I evo, neka tvoja priča, da li imate neko raspoloženje da možda oformite jednu ekipu pa da se to krene? Ruma je 50 km. Od Beograda. Jesi učestvovao nekad na tim turnirima? Jesam, igrao sam i to više puta. Imali smo ekipu, išli smo Inđija, igrali smo Borču, igrali smo Ledine, igrali smo... Borča, letnji vidovnanski turnir. Da, u to je dobro. Igrali smo dosta, igrali smo sad turnir za ovog malog Acu Radovića u Opovu. To smo osvajali 3-4 puta za redom. Ali vidjet ćemo, što da ne. Sad je pauza, ova veliki futbal, sad mali futbal stupa na scenu. Da bi održali malo i tu kondiciju, jer je vreme slava i onda se mi malo ugojimo i to malo se opustimo. Ti si ovako baš dobro građen, ali kažem, ovi malo igrači koji nisu disciplinovani, oni to malo vole i da preteraju sa tim zaista lepim specijalitetima srpske kuhinje, ja to moram da kažem, zato što nas to sledi. Evo, za gospodina Momu, pričali smo malo pre, vi ste ovde kao predstavnik i pričate o klubu. Sigurno da postoje još neki ljudi koji su i te kako utkali svoj deo života i dali mnogo godina. Ja bih vas zamolio, ako možemo svih da se setimo, ako ne možemo, neka nam oproste. Neka se ne naljute ako nekog preskočim. Kad je oformljen 2008. prvi predsednik kluba je bio Dragan Jović, tu mu je desna ruka bio Zoran Ilić, tu je bio Peđa Aleksić. Na prvom mestu je naš čuveni Begin, Radiša Aleksić. On je inače i legenda naša i jedinstva i borca i uopšte sporta u tom vladimiračkom kraju. On se provlači tu. Tu nam je on ovako kao neki putokaz, kao neku smernicu nam daje. Tu je Duca Lazarević. On je posle Dragana bio predsednik. Trenutno je predsednik kluba, mlad čovek, Ivica Mirković, tu je njegov otac Đoka. Tu ima, sad ću ja po nadimku, Mića, Mućak, Žija. Pa dobro, tako ih znaju oni. Tako ljude znaju. Nije to ništa. Žija, Ducin, otac, Peđa Aleksić, on nam je sekretar, sin od Gradiše. Da li pomaže savjetima legendarni golgeter Milan Makević? Milan Makević, ne, on je više onako vezan za jedinstvo, ali zato nam je tu njegov sin Miloš. Pa rekao je on onda da ima, Bog mu priznoje, Milan da ima više bolja stavljača. Njegov sin Miloš koji je, to da naglasim, trenutno prvi strelac u ovom delu prvenstva. Jel imate podršku sa radio Vladimiraca od Mikana Pavličevića? Apsolutno, kad god mu se obratimo za neku reklamu ili za nešto, on nam to izađe. Ili da obaveste i javnost. Jeste. E sad, on će trebati, igraće glavnu ulogu iduće godine, mi moramo da kažemo, nije to daleko. Evo, došli smo skoro i do nove godine. Vi sledeće godine pravite jednu divnu manifestaciju. Završit će se prvenstvo, nadamo se, na jedan spektakularan način u Provu. Poslednja utakmica, lepo vreme, svi se pripremaju za godišnje odmore, a vi 12. za Petrovdan spremate nešto gde će možda i Mikan dati jedan doprinos, a ja vam već sad obećavam da ću ja dati veliki doprinos da bar jedna veteranska selekcija Crvene zvezde stigne u Vladimirce i odigra utakmicu. Pa gledajte, malo pre u razgovor napomenuo sam vam 12. jula na Petrovdan trebalo bi da osveštamo novu crkvu. I ideja je došla u ovoj priči da bi možda mogli da tu svečanost uveličamo u popodnevnim časovima, da odigramo onako lagano jednu utakmicu sa veteranima. I pun stadion da bude uz dobru najavu. Posle toga inače se organizuje tu ručak i ovako bit će to na ovako malo višem nivou, pa da se i mi uključimo tu, da damo svoj doprinos. Ja verujem da to može da bude i to. To je ovako ideja, pa nadam se da ćemo je i realizovati. Ima dobre volje, a kad ima dobre volje i dobrih ljudi, to će i biti. Crvena zvezda, gde god su je pozvali, išla je u najjačem sastavu i to je jedna izuzetna sad organizacija veteranska koju predvodi Vladica Popović, Kule Ćimović i mnogi drugi. Sekretar je gospodin Saša Marković, a šta reći o Asovima, Petroviću, Šestiću i ostalima, Borovnici, Jovinu i ovima koji bi ljubitelji fudbala volili da vide. Da li vam možda pada na ideju da odete negde na zimske pripreme ako bude taj sponzorski pul obezbedio sredstva, a evo
ja predlažem da se ode do Crne Gore, hotel Capri u Igalu, porodica Bajčeta, bilo bi vam čarobno i lepo i onda bi ekipa još jače, kompaktnije ušla u prolećni deo prvenstva. Možemo da idemo i pešice samo da nađemo ko će da nas, dobro, da nam, evo, pripomogne. Znači, to je jedan onako apel da eventualno ljudi dobre volje, to nisu skupe pripreme, a mogo bi značilo za ekipu da ode tako i to je jedna nagrada za ulazak i u Mačvansku okružnu ligu. Dragane, ti si s ovim klubovima, verujem, išao na pripreme, jer je Bošković uvek voleo Poštar da vodi ili u Vrnjačku banju ili Soko banju. Ne znam gde ste bili. Jeste, išli smo. Vrnjačka banja, da. To je hotel. Poštanski dom bio tad u to vreme. Čak sa njima smo 8 ili 9 puta sišao u Vrnjačku banju. Da. Je lepo bilo? Jeste, super. Pa mnogo znači to, tih 7-8-10 dana kad je ekipa na okupu i trenira zajedno. Napravi manje se hemija, više to dobra, nego druženje i to. Posle se sve to prenosi na teren. Tako je. Što je jedan plus. Evo, probat ćemo na nešto zajedničkim snagama uradimo, a ja bih sada režiju zamolio da idemo na dalji deo pokrivanja, gde ćemo doći do jednog čoveka koga nismo sad pomenuli, a koji je izuzetno lepo dočekao i vašu ekipu i ekipu Prova i našu ekipu, i to je jedan izuzetno reprezentativni objekat koji se zove Mali Raj, i čovek koji je se predstavio da je došao iz švajcarski St. Galena, igrao tamo i bio upoznat sa nekim našim prijateljima koji su svojevremeno bili u Švajcarskoj na privremenom radu. Pa možemo i to gospodina, mislim da je Paunković ili Zoran. Ali tako, njega nismo rekli, ali evo sad idemo na neka ova detalje sa ove reportaže. Iskren da budem, ja sam čekao na kraju da... Dobro, da njega, da vidimo taj objekat. Ovo je reportaža koju smo mi napravili i koja će biti posle naše emisije u repriznom izdanju SOS Bomamare. Ovo je levi bek koji je raspalio kao i stopa. Antonić je ovaj... I to je jedna poznata porodica Šabačka, ja znam da ima Antonića dosta u Šabcu. On je Zraginja. On je Zraginja, dobro. I evo da malo iskomentarišem ove vaše pokušaje da vi dođete do rezultata koji bi vam ovako dosta značio. Možemo, Dragane, slobodno i ti ovde. Kaka je bila taktika za drugo poluvreme? Idemo svi napred, svi... a ovde je bila... Šta je ovo bilo? Pa, propustili smo par šansi drugo poluvreme. Ovo je na početku već bilo. Da. Kada su protivnici sa gol linije sklonili loptu. Posle toga ima još Prečka Makijevića. Da, strašno, da. Pa Jeremić je imao neki šut. Todorović, Antonić ponovo, Ilić, šut Marić. Imalo je tu 3, 4, 5 šansi. Evo ova šansa Makijevića. Ovo je 200% šansa i čudo je bilo kako ta lopta nije ušla. A ovi navijači iza, su to vaši navijači? To su naši najvatreniji navijači. To su ti iza gola, je li tako? Dobro, dobro. Možemo vam da se uključimo tamo iza taj prostor gde vi tražite neku šansu za taj pomoćni teren, jel tako? To je iza ovoga igrališta za male sportove i ovoga završenog doma za učenike. Preko puta tamo, evo sad tamo. Ako bude kamera, sad ćemo videti. U svakom slučaju, opkolili su igrači, ja sam to rekao, domaćeg borca, međutim, nekada i sreća faktor, ali moramo da čestitamo i Provu. Zaslužili su momci jesenju titulu, igrali su najbolje ove jeseni i da im poželimo da to bude i tako. Ovo je Jeremić centarkal koji je promašio čistu šansu. Sudija pokazuje na kojem. Bilo je par stotina gledalaca, moramo da kažemo. Ima jedan onako... ispisan, ja bih rekao, poruka za valjda borac se voli, a za jedinstvo se navija ili nešto slično tome. Ne, budi na Vladimirčani, navijaj za borac. E, tako, ja to je kad smo igrali prošle godine finale kupa s jedinstvom. Oni su nas razbili, ali nema veze. Koliko je bilo gledalaca, Momo, tada? Tada, pa jedno do 200 je bilo. Ali najinteresantnije je treće poluvreme. Tu smo i ubedljivo pobedili. Ubedljivo. Dakle, bilo je 4-1 za domaćina, za vas odnosno. A sad ja moram da kažem da neposredno pre ove emisije, vraćajući se iz Slodesa sa Biznis Lige, usledio je poziv iz Kraljeva. Ja sam dobio poziv iz Zadrana. Vama je to poznato. Tamo isto se zove klub Borac. Borac, jest. I oni su imali te strašne poplave. Javio se legendarni golman Duka, čuveni Duka, koji je, ne znajući da ćete vi biti gost, tamo ima neke stvari koje se dešavaju i moram da kažem da je izgleda Kraljevo kao opština rešilo da pomogne fudbalskom klubu Borac da popravi tu infrastrukturu koja je narušena tim žestokim. Tamo je i put onaj bio ugrožen i tako regionalni put. I evo, imate pozdrave iz Kraljeva od ljudi, a za vas da nastavite ovu priču, vi živite i radite u Kraljeve 40 godina.
Pa ne, 40 od 80, 34. 34 godine. Jeste se onako, kako bi vam rekao, osjećate se kao Kraljevčani? Ne, ne. Ja tamo radim, a živim u Vladimirci. Živite u Vladimirci. Onako je malo to čudna priča. Da li imate jednog dana nameru da se vratite? Uskoro, je li tako? Hoćete otvoriti tu, ovo što se vi bavite, porodični biznis. Što da ne kažemo, to je stomatološka ordinacija i zubnotehnička i treba to i tamo Vladimircima i okolini. U svakom slučaju. Evo, Dragane, polako, ali sigurno približamo se kraju, da nam i ti kažeš nešto raspored na proleće. Rekli smo da će biti bolji. Proleće startuje 14. ili 15. marta. Da. Sad će uslediti pauza do negde, ja mislim, 15. 20. januara. Tako? Da. Jeste dogovorili već kad krećete i tako? Pa nismo još precizno, ali negde otprilike tako, posle 20. Posle Jovandana? Da, da. Moramo to da proslavimo i onda da se naporno trenira. Biće možda i lošeg vremena zato, ali evo režija nam sada, ovom da se nadovežemo, možemo Momo na ovu da priču. Naš veliki prijatelj. To je ovaj čovjek u prslogu. Jeste vlasnik ovog objekta. Objekta, dobro. Kod njega organizujemo te, već mogu reći, tradicionalne naše susrete druženja, na kraju tako, prvenstva. Uz minimalnu nadoknadu, samo oni troškovi čišćenja i struje. I vidite, objekat je izvanredan. Vrhunski objekat. Uglavnom mi sami to organizujemo i služimo i sve da bi jeftinije prošli, onako najiskrenije govoreći. Kaže, ona vam daje lokaciju, a to je onda i značajna stavka. Kažu ljudi da je izvanredno bilo sve u nedelju i da su oni jako zadovoljni bili sa uslugom i sa svim onim što je ponuđeno. Ovo je objekat koji može da primi 500 ljudi kada se napravi, ali eto da kažem, optimalni je 350 mesta. I za sve ljude koji imaju neke proslave, a posebno će ih biti sada oko nove godine, kada i neke firme slave neke jubileje, evo da se jave gospodinu Zoranu, je li tako, u Mali Raj, jer on je čovjek koji je donao tu kulturu ugostiteljstva sa zapada. Dao nam je ideju da krene, da probamo sa tombolom, možda subotom ili petkom, veče sad ima tu u restoranu neka dešavanja, neka muzika, više ovako za mladi svet, a da mi probamo subotom s tombolom, ne bi li neki dinar skupili, da na proleće nam lakše bude. Dobro, ja bih vam dao jednu ideju da napravite, pošto igrate u plavim dresovima, da napravite negde oko nove godine plavo veče fudbalskog kluba Borca, donatorsko se to zove veče, i tada taj dobrovoljni prilog vama može da iznese pola sezone na proleće. Ja to smem da se onako skoro opkladim i da tvrdim da će tako da bude, ali mora onda da svira i neki orkestar. Malo da li jači, Dragojević, oni što su svirali u Radovanju, ili ovoga Jabučanca, ne znam, neko mora da uzme učešće u tome. Evo, videli ste kako izgleda u tom restoranu. Još za kraj ove priče, još po jedno dva pitanja. Ambicije na proleće, znači da se ostane u ovom rangu takmičenja i da možda još nešto uradimo na infrastrukturi. Pa na infrastrukturi ne možemo sami, uz pomoć opštine, uz pomoć ljudi iz jedinstva da izguramo pomoćni teren, bit će nam svima onda lakše i jedinstvu i nama. I tu bi trenirali i vi i jedinstvo. Svi trenirali i deca bi tamo igrali, takva ideja, sad vidjet ćemo šta će biti od toga. Nadamo se da ćemo uspjeti u tome. Dragane, ti kada ovde imamo informaciju, rekao si mi, radiš u Telekomu, da li signeš ovde da malo istrčiš ili ipak putuješ na te treninge? Da li ovde istrčiš na nekom od terena? Pa treniram, tu sam većinom sa ovim drugarima iz PKB-a, u Kovilu. U Kovilu, većinom, da. Tu idem, stano, tu mi je blizu, a inače ovako tamo, inače, kad je pripremljen... Živiš u Borči, tako? Da, da. Pa možeš i u Borči da treneš u Bsku. Pa dobro, ovamo su mi drugari svi. Pa znam i njih, ali ovamo su mi većinom drugari i treneri svi ostali, pa tamo smo stalno skupili. I onda si spreman za te utakmice, ali tako? Pa da. Dobro, da li u vašoj ekipi, evo nismo pomenuli, rekao si spoj mladosti i iskustva, da pomenemo neke mlađe igrače koji su izneli možda dobar teret. Ajde, njih nismo po prezimenima, ja nisam znao po protokolu koji su, ja bi pohvalio sigurno. Pa od tih mlađih igrača tu imamo Antonića Malog, Marića, Todorovića, pogotovo Lekića, znači to su ti 4-5 igrača. Iskusan je golman koji ima malo i gabarit. Da, da, da. Garibović, Jeremić, iskusni štoper. Golman, jel tako, on je izvanredan golman. I dobra, ovaj Jezdimirović, to nije rođak od onog Limara, nije? A nije, nije, nije. Da, to nije, on je dobar u odbrani i zaista imate jednu... Da li se javljaju igrači koji bi voleli da dođu malo? Pa ima neki priča sad, vidjet ćemo, sve zavisi.
imate džentlmenski sporazum sa jedinstvom da jedan drugome... Pa nemamo. Imali smo priču, ali iskreno da budem, nemaju ni oni neki kadar veliki da bi mogli da nama ustupe. A pratići ovo, morate vi pratiti sigurno i njihove nastupe. Jedinstvo igra u zoni. Zoni, to dobro. To je jedna teška liga. Oni su u sredini tabele, imaju... Treći su. Oni imaju šta i tekako da se pitaju u prvenstvu. Znači, oni su tu, dakle... Oni su ozbiljna ekipa, nema šta. Ozbiljna ekipa, da, dobro, eto. Pa možda i neki od njihovih igrača da dođe kod vas, ako ne, ništa. Da za kraj ove priče pozdravimo navijače i da poželimo svim ljubiteljima fudbala srećne novogodišnje i božićne praznike i da, eto, se rastanemo uz neku želju da se na proleće vidimo. A ja ću imati još nekoliko detalja da vama kažem, poštovani gledalci, vezano i za sutrašnji jedan događaj koji se dešava u Belegišu, to je nadomak Beograda, gde se igra jedan memorijalni meč. Setili su se sada ljudi mnogi tih asova. Evo, treba da izjavimo i saučešće porodici Zlatarić, po ko zna koji put. To je legenda šabačkog futbala, čovjek koji igra u Olimpiku iz Marselja i koji je sišao sa životne scene u 61. godini. I nekako lagano odlaze svi ti veliki ljudi, kao što je Nenad Manojlović, pre toga Predrag Manojlović. Dakle, dešavaju se neke tragedije u najboljem dobu životnome. Sutra u Belegišu memorijal za tri igrača koja više nisu sa nama. To su Rastović, Babić i Marinković. To su bili legende kluba i naša ekipa bit će prisutna i obavestit će fudbalsku javnost kako to izgleda. Igra domaći Podunavac, Jedinstvo i Stare Pazove. Dva tima gde su ova tri čoveka igrala naizmenično. I zaista se dešavaju te stvari koje, evo, na kraju godine šteta zbog ovoga malo i lošijeg vremena, a mi moramo da kažemo, poštovani gledalci, da će u Rumi 26. decembra biti naš 20. jubilarni turnir. To ste videli na Kajronu i bit će, ja verujem, jedan pravi spektakl da ja sad već pozivam moje goste da dođu i da budete naši gosti toga dana u jednoj lepoj dvorani koja se zove Srce Srema. To je topla dvorana, uživanje, jedno popodne da se družimo i da odradimo taj turnir na najlepši mogući način. Videli ste Šid, promenit ćemo ove telefone za prijave ekipa, dobili smo one koje smo stavili, sada ćemo promeniti i od sutra počinje reklama Šidskog i Rumskog turnira koji je 26. i koji počinje 5. decembra, a završava se 27. u subotu jednim spektakularnim finalom koji će se igrati za nagradu od 550.000 ukupna suma. Ni malo zanemarljiva suma u ova teška ekonomska vremena. Ja sam reo to što sam mogao da vam kažem, a sada moji gosti da ipak daju odjavnu priču i da pozdrave navijače i da im čestitamo svima novogodišnje i božićne praznike. A ovim pravoslavnim vernicima sve slave koje idu. Koje sleduju. Ja bih se prvenstveno zahvalio ekipi SOS kanala. Hvala. Na ovome što su nas ispratili, omogućili nam da gostujemo ovde. Uvek otvorena vrata. Ovo je veliki uspeh za jedan mali klub. Do pre možda par meseci je to bilo nezamislivo. Ja se još jednom zahvaljujem i još jednom bih pozdravio sve, znači navijače, borca, pa i one koji nisu... Vladimirčane i okolinu, svi koji nas gledaju sada tamo, pozdrav za sve njih. Još jedan pozdrav i čestitka ekipi Provo na osvojenom prvom mjestu u ovom jesenjem delu prvenstva. Naravno, i oni to nadaju se, a i Dragan to zna da njegovi drugari to sigurno neće ispustiti tu prednost i da će igrati šampionski i na proleće. Pa da, oni su ipak ozbiljna ekipa. Ja mislim da od svih ekipa najviše su i uložili u toj ligi i najviše daju sebe. Znači, treniraju bukvalno, što vi kažete na početku, 5 puta nedeljno plus utakmice pod reflektorima. I ja se nadam da će biti prvi ubedljivo. Mada oni to nisu dokazali kod nas u Vladimircima, kao što smo videli svi, ali dobro. Biće danas za Megdana, tako. Dobro, mi smo to adaptirali, tu utakmicu. Jedva čekamo drugi deo prvenstva kada ćete vi doći rasterećeni da odigrate meč u Provu, gde će biti pun stadion i gde će sigurno to biti lepo. Nadamo se da ćemo doći rasterećeni. Da, rasterećeni hoćete, ja vam to želim, a želim vam i da se vidimo kada se završi prvenstvo iduće godine. Nije to daleko za 6 meseci, da ponovo na ovom mestu možda budemo u istom sastavu i da onda kažemo šta smo pričali sada u novembru, a šta se
desilo u maju, odnosno junu mesecu. Ja se vama zahvaljujem i želim vam puno uspeha u prolećnom delu prvenstva. Hvala vam što ste odvojili vreme i došli i udostojili ovu emisiju. A sledećeg utorka ovde po dogovoru predstavnici lokalne samouprave iz Rume, direktor hale i predsednik opštine bit će moji gosti u oči čuvenog 26. turnira Ruma 2014. po mnogo čemu i parametrima broj 1 ove zime u našoj zemlji. Vama, poštovani gledalci, prijatno. Vidimo se koliko već u nekoj narednoj emisiji. Više od dve decenije tradicije u proizvodnji sportske opreme. Naj Beograd.